Najbolji savjet za ujutru jeste nemoj da snuziraš život, ustani čim te život pozove u sljedeći dan ili čim ti sad zazvoni odmah, bam, sad ćeš da vidiš, to je tvoje. Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u još jedan vlog, 9.11. sreda, ja se nalazim u Zagrebu. Obećali su mi sunčan dan, čega za sada nema ništa, ali vera u sunčan dan nikada ne prestaje, nikada. Došao sam do Zagreba, treba danas da gostujem u podcast Inkubatoru, to je po meni jedan od najboljih podcasta u našem regionu, tako da čast mi je što ću biti ovdje, treba da odradim nešto i za Kregatin i još neke druge stvari, kako zanimljive, lične, tako i poslovne, a vi budite malo uz mene, bit će ovo zanimljiv vlog, sad ćeš da viš. Razlačenje guma ujutru i tuš hladnom vodom su za mene stvari koje nikada neću prestati da radim, nema šanse, ne znam šta se dogodi, toliko mi promene stanje, toliko se bolje osjećam, baš bi bilo glupo da to uradim, zar ne? Opala! Kako je tuširanje hladnom vodom dobra stvar? Jedina bolja stvar je korito sa hladnom vodom. Ako me pratite na Instagramu, vjerojatno ste vidjeli da imam svoje korito. Od tada, od kad ga imam, došao sam na ideju da vam napravim video o Wim Hof metodi detaljno. Zato što mislim da to mnoge ljude može da popravi. Strava stvar. Htio sam malo da vam pokažem koje suplemente pijem, zato što ima tu nekih zanimljivih stvari, ima tu nekih stvari za diskusiju. Ajmo za početak, vitamin D3. To je prava stvar za zimu. U svakom slučaju, dosta vitamina D dobijamo od sunca, a ovaj vitamin D3 high potency, 5000 internacionalnih jedinica. Ja sam zabao 2 komada i trudim se da to uradim skoro svaki dan. Nikad nisam imao problema, a mogu reći da sam osjetio da mi je bolje. Druga stvar, nešto o čemu nisam pričao i neću još mnogo da pričam, u suštini zamjena za omega 3 suplement, zove se Zinzino. Zinzino Balans ulje, vidite ga kako izgleda. U suštini to je jedna norveška firma koja se bavi samo science based proizvodima. Dakle, oni su u fazonu, ti kupiš inicijalno ovih ulja za koliko ti treba, obično mjesec, dva, tri, i kupiš test. Test omega 3 u odnosu na omega 6 i 9 u tvom organizmu, što je u suštini pokazatelj upalnih procesa jako dobar. Ti treba da gađaš da imaš 1:3, naravno 1 omega 3:3, 6 i 9, a u suštini u Americi je prosjek 1:100-200, kod nas nešto manje, ali opet ono, upaljeni smo maksimalno, i oni su science based, oni ti plaćaju drugi test posle 4 mjeseca, tako da ti se onda posle 4 mjeseca napališ zato što ti čini mnogo dobro, tako da eto, neću mnogo da pričam o tome zato što još nije prošlo mojih 4 mjeseca, ali sam htio da vam pokažem ovu uljicu onako fancy, gotivno je, krenuo sam da vjerujem u njega, iskreno. I treća stvar, Turk. Turkesteron. Ko se malo više bavi suplementima, naukom o suplementima i o tim substancama, on to zna. Uglavnom, to je prirodna stvar, ne totalno provjerena, diskutabilna pomalo, a Juga turkestanika ekstrakt 10% turkesteron. Dakle, turkesteron je reč koju treba da pretražite na Google ukoliko vas više zanima. Uglavnom, to je neka prirodna stvar koja bi trebalo da utiče na prirodno povećanje nivoa testosterona, a kao što znamo, prolaktin je povišen kad ti se rodi dete, neću da dozvolim da oslabim. Šalim se, ovo sam našao u Dubaju, ovo nema da se kupi kod nas, a u svakom slučaju, da ne dužim više, turkesterone proučite ukoliko želite. I naravno, CBD ulje, nisam htio da ga nosim u Zagreb, da mi slučajno neko nešto ne nađe, da imam problem, da ja tu sad moram nešto da objašnjavam. Samo jedan dan sam u Zagrebu, tako da je to. U svakom slučaju, CBD uljice ne propuštam, i to ujutru. E, sad sam našao jedno dobro mjesto za doručak, zove se Barel. Nadam se da rade ovako rano, nadam se da služi neki doručak, neka jaja i krompir. U ostalom, sad ćete vidjeti, vi barem ne morate da čekate, ja moram da se odvezem tamo. Ajmo. Druga priča kad izađe ovako sunce, meni se ono upali onaj instinkt da treba što više vremena da provedem na istom, i ono, fear of missing out, klasičan, ono kao, ja nisam napolje, pogotovo kad nisam u BG-u u svojim nekim standardnim akcijama i to, nego ovako izađem iz svoje rutine, mnogo mi je bitno da sam sve vreme na suncu, tako da ću današnji dan sjediti malo tome.
nešto, čoveče. Nemoj na mene da se ljutiš, nisam te ja stavio u kavez. Nekad mi je to bila normala, sad kad vidim životinju u kavezu, fazonu sam, zoološki vrt i sve to mi više nije toliko drago, iskreno. To su sve zarobljene životinje. Isto su osobe, kao mi, samo malo drugačije. Moj brat, Miličiće, baš si brzo došao. Da. Baš si brzo došao, da. Ostalo mi se sve sviđa jako. Prijatno, Miliću, dobar tek. Da vidimo u slow motionu ga stavi Dario kako gutao. kakav dezert, brate. Supa od granole, voća, ne znam šta mu ovo dođe. Sviđa mi se ovo, sviđa mi se. Kad stigne kapućince, ovo je prava stvar. Oho, evo i sunca, burazeru. Ovo će da bude jedan lep dan, kao što je i najavilo. Mislim da je vreme za trening. Ovo je nešto što moram da napravim za sebe, i to hitno. U planu mi je, moram da vam kažem da sam dosta naučio od brata Ivana, video sam nešto što se tiče porodice, kako to treba, kako bih to ja voleo, znaš ono, naravno ne kako treba, u nama je različito kako treba, tebi, na primjer, kako treba, nije isto kao meni, ali meni se to dopalo, porodica ili ti obitelji, kako se ovde kaže, a ovaj vrt vidite i sami, mislim, to me čeka sigurno, počelo je nešto tako, to ćete uskoro videti na videima, a sad kako sam najavio, ide trening. Poznata ova garaža, snimljeno je par klipova ovde već, Ivan između ostalog ima svoj YouTube, bacite pogled, Tren Auto Change. U svakom slučaju, ovo je nešto što želim za sebe. Ovo je nešto što kad planiram bilo kakvu kuću, bilo gde, pogotovo onu gde želim da živim sa porodicom, sigurna stvar je jedan man cave, jedno mesto gde ću ono ipak imati samo svoje stvari, svoj kutak za trening, za snimanje, za druženje, sve ostalo, radionica, da se malo pravi nešto od drveta, od metala i tako dalje. Dakle, ovo, ali na steroidima, to ću da napravim. Spavanje nastalo. Još uvijek nisam ušao u fazu s ovim stvarima. Znaš ono kad imaš dovoljno snage koju ne možda podržiš kapacitet, to se meni često dešava. Ali uvijek je dobro istrenirati ovdje. Znate šta vam odavno nisam spominjao? Vidi ovo, ba to, kreatina. Domaći proizvod, a legenda. Skoro, u Dubaju, počerali smo ga malo na bliski i daleki istok. Nemojte da dozvolite da niste probali kregatin, a da ga proba tamo neki Aladin pre vas. Šta vam je, čoveče? Pravljeno u Novom Sadu, izmišljeno od strane naših naučnika, testirano, probano. Odeš na kregatin.com i ukucaš kod Vukjenvuk, dobiješ 10% popusta. Daš mu jedno dva meseca, sastoji se iz monohidrata i GAA. Pošto ima 4 načina da uđe u ćeliju, treba ti manje praška za bolje rezultate. A ta 4 načina, jedan od njih, ima način da uđe u mozak, čoveče, u mozak, znači povećaš sebi kognitivne sposobnosti, daš ga babi i dedi da ne izlapi pre vremena. Razmisli dobro o tome, nije loše probati, treba mu dati šansu. Mnogima je promenio trening i uopšte celo shvatanje radnog kapaciteta. Aj, živar, došli smo po Antu u vrtić, Šegrt Hvapić. Tebi smešno? Da, malo da mu pokažem šta ga čeka u budućnosti. Čoveče. Ko je bio gospodin Hlapićić Miličiće? Gospodin Šegrt Hvapić. Lik iz naše bajke, crtani filmovi. Di si ti Spider-Man, jeli? Kje su to Hlapice, a? Kako ti se sviđa, Ante, ovaj auto? Jel dobro što ima ovaj prozor gore, a, Ante? Ništa, tek se probudi. Aj, si još činga hrane. Ante, a šta misliš, ko je jači, Šegrt Hlapić ili Spider-Man? Da te pitam ja. Spider-Man. A koliko puta, šta misliš, duplo ili više? Znači, Šegr Hlapić je bio tu da pomogne, Spider-Man je neki valjda ovlačeno lice za neke stvari, čovječe. Ti Miličiće, šta ti misliš, uje, brzo čovječe. Pa da vidiš kak izgleda Šegr Hlapić,
nikad ne bi stala na stranu supa. To je ona, brate, šapa, ona šapa što diže trupce. Bravo, majka, samo napred, samo napred. Ne, nego šta? Dugujem sebi ovo spoljno tuširanje. Iako me nešto prekinulo, ovde kod Ivana je za tu priču nikad jače vidio, brate. Aj, jao, sine. Momci, ovo je neviđeno. Zaslužili smo ovo, dovoljno smo dobri za ove stvari. Da, ja ću ti pomoć, može. Poslednja destinacija za danas, moj buraze Petrak, podcast inkubator. Vreme je da malo pričamo. Na dobrom smo mestu ovde, brat me častio sušijem i to u sportskom, u ovom trgovinskom centru, brate, sportskom centru. Sad smo u sportu, malo u priči. Inače, pričamo o podcastima. To je možda nešto što nas uskoro čeka, Superhuman podcast. Možda ću nešto ukrasti, neku formu. Idemo u studio. Kad sam ušao u studio, shvatio sam jednu stvar. Kako stvari treba da izgledaju kada ti podcast uspe? Dakle, kreneš da se baviš podcastom i onda napraviš sebi studio. Evo, ovako to izgleda. To je to, brate, vidi ovo ludilo, čoveč. Ovo to nije za podcast, to je samo da blejiš. Evo kako stoje stvari, ovo je Martin. Pozdrav. Brat koji je zadužen, verovatno da sve bude dobro. Iste ekipa! To je to, brate, kako vam je lep studio, oduševljen sam. Ne znam ni gde da gledam, ni gde da uperim kameru, verujem. Ja, pokazat ćemo ti backstage, jer ovo je zapravo fake podcast. Ovo je pravo, ono ne valje. Ovo je ludilo, brate, kako izgleda. Čekaj da vidimo. Viljamovka, da, vidi, nisam doneo nikakvo piće, to sam se sad setio. Izvini, brate, na tome, to ću ispraviti. Da vidimo dalje. Dosta dobro mesto. Kako je ovo old school, brate, ovo sa maskom, nisam to skoro video, a? Šta nije, a? Nema više ljudi sa maskom, čoveče. A pogledaj, ovo je old school, pazi, James Dean, Marilyn, Elvis. Da. I Mamić. I Mamić, to je to. Evo, ti si prvi koji je ovo vidio. Strava. Snimio to. Čoveč, kako me jasno. Ništa, kad krene Superhuman podcast, imam na koga da se ugledam. A imam i drugara da ga pitam kako stoje stvari, da me malo posavete. Neće biti loše. Ovde bukvalno ne znaš gde da gledaš. Da vidimo još neke pokrivalice, još neki kadar iz ovog studija. Super mi je bilo što sam gostovao u podcast inkubator. Super je što se ova naša superhumanska priča širi. Sad se treba smiriti, uspavati, doručak i nazad u BG. A vi binžujte malo po kanalu pa se vidimo u nekom sljedećih videa. Ćao drugari!